Predsjedniče, čestitam. Hvala, teška, unapred dobijena utakmica protiv tima koji došli su 11 igrača koji došli da uzme bod, očigledno. Da ti je unapred... tima poluteška kategorija. Poluteška kategorija, hvala, ali kad igrači unapred znaju da će dobiti utakmicu tako lako, onda obično bude teško. Nažalost, videlo se, jedna greška nas je koštala, jedinačići gola, a onda povuci, potegni. Uspeli smo da u nekoj inicijativi damo taj drugi gol. Dobro, ono što je važno, to je da se osvoje bodovi, da se kući moraju, to je neki imperativ. Nego, ipak je trebalo mnogo lakše to, slabo smo igrali. Trebalo mnogo brže da se igra protiv ekipe koja se slabo kretala, nažalost iznenadili nas, pa oni sa nekim presigom, tako da... Teško, vrlo teško, ali zadovoljni smo sa tri boda. Nikola nije dalje. Bio tu, Jocić. Nikola je bio na poslu, druga smena. Oni i Peđa Petković su bili odsutni zbog posla, ali su pristupali igrači koji su radili prvu smenu. Bilo je kritike na jedan moj tekst da, o tome da, da ste ostali sami, da nema mnogo ljudi koji pomažu. Ima, ima. Iznosi svaki svoj deo posla, znači podelimo otprilike poslove, ali treba pomoć. Znači mora da se pojačaš malo uprava, što očigledno. I trebaš neka tehnička lica da se dodaju i to je to. Malo bolje, znači da se uključi još neki prijatelji kluba, bit će mnogo bolje. Ne dajte jedinstvo. Ne damo jedinstvo, 96. godina postojanja, ali izdržat ćemo. Vama svaka čast. Hvala.